I pozdrav me ljudi, evo nas ponovo u Zombijet. Danas ćemo nastaviti sa našim misijama. Kao što vidite, danas u prijašnjoj epizodi nije imalo ni ovoga T, ni mobilni. To sam obavljao zadatke da bi što prije stigli do drugog grada. A vidite šta sam nabavio od kola. Ona su iz drugog grada. A nabavio sam ih tako što sam uzeo i sa policijom, na primjer, uzem policajska auta i obavljam, na primjer, misije sa policijom i terao sam ovakvog zločinca u ovakvom autu i uzem mu auto i uspio ga sačuvati. A mi prvu misiju da obavimo koja je o trci. Znači moramo da se trkamo i da obavimo zadatak. Što se tiče ove trke, pokušavao sam da obavim bar jednu 10 put, nisam uspio, ali ja mislim da ćemo s ovim kolima uspjeti, jer su brzo ko munja. I ako ne uspijemo, nema veze, a ćemo tu da se zabavimo. Fuck, neko me puca. Ako su brzo auto. I ajmo da počnemo trku. I kreće zombi. Zombi zaostaje. I puno zaostaje zombi. Fuck! Ovo me ne nervira kod ovoga. Da li ste vidjeli? Fuck! Odmah će kola da mi eksplodiraju kolači. I ne mogu baš zapravo da za... Odmah su to ispred mene, nisu puno. Prvi smo! Nemoj da se prvneš! Ne! Fuck! Ne! Drugi! Treći! Fuck! Kako mašim ovo? Mrzim kad promašim. Ja ću da odem ovdje, bar mi je tako bliže. Mislim da ćemo da uspijemo s ovim kolima. Baš su brzo. Ovdje ima baš dosta da se strka. Ne, zašto je? Drugi sam. Treći. Moram da budem prvi. Ne, fuck! Ja mislim da ćemo da uspijemo da pobedimo ovu trku. Ali zašto ja uvijek ovako moram da budem? Ne. Zašto? Treba mi taksi, dađu vam taksi. Idemo bar da pokušamo da ih prestignemo. A i ako ne uspijemo, ne mari. Jer je ovo baš, njima su brzo auta. I tekako brzo. Oni su ovdje prošli prije sat vremena. Wow, ja sam jednog prestigao.
Ma daj. Mission failed. Nikad nećemo ovu misiju dobiti. No. Hoćemo da bavimo misiju na slovo T. Vidimo šta treba tu da se radi. Ja sam ovo obavio ovakav zadatak na Sonyu, prizvao tenka i pobio ih i samo lagano prošao kroz sve ovo i... Ali ovdje ne znam kako dokucam šifru. Ili kod neki, kako god to već bilo. I sad idemo da uzmemo ovo auto. Sorry, moram da prođem. Idemo dalje. Gore. Prestiže jednog, prestiže drugog i zadnji je stigao na cilj. Tako vam to ide. Bio prvi sve dok da mi se nije zapalilo auto. Šta sad? Trebam da sam dole, jeli? Fuck! Ne možeš isto da sruši. Sruši žicu. A ne mogu da srušim žicu, šta je ovo? Mogu sve ja. Znači sad treba da uzemo nešto od kamiona. Bletar. Da li je to? Dammgestätte. Znači... Da li znači Dammgestätte? Ne znam tačno, ali... Znam da je nešto tako i idemo. A ne možete skoro uzbrdo. Ora su komšije napunili smeća unutra. Ajde. Idi, moro se razleti, šta ti je? Aj, sporo, brate. Okej, blizu smo njega. Ja mislim da ćemo sada ga puknemo. Ili nećemo možda da ga udarimo. Jer se vidi da nećemo da ga udarimo. Jeste, ne možemo da ga udarimo jer vidi gdje je on otišao, brate mili. A sam imamo još minut. Ko će njega da stigne? A da, ne, meni ne treba... Jo... Šta treba da radim? A da, trebao sam... Joj... Yes.
trebao sam da udaram u ono, da im raznesem bazu. Znači, idemo sad odmah da im raznesemo bazu. Bazicu da im raznesemo, pa to je lako. Dok sam što nisam shvatio što treba da se radi, to je bio problem. Okej. Trebamo da pokušamo ovaj zadatak da obavimo. Fuck. Okej. Sad opet idemo na isti zadatak. Kako mi je dosadno da ponavljam zadatke? Jedni isti, non stop. Znači idemo da bandi raznesemo šta se nosi kuriti. Okej. Sad idemo pravo do tamo. A sad idemo tačno kao ono vidite, sad bi neko rekao treba pravo ono da se ide. Ne treba. Nego idemo pravim putem. Znate, i ovdje sad moramo samo da skrenemo na našu traku. Da ne bi izlupali, da nam ne eksplodira. Znate. I sad kad idemo damo to razmijenimo po nešto. Sad ćemo mi brzo da stignemo. Znate. Da preteknemo ja sporaci jedni fuck. Smijemo da ga udarimo da ne bi eksplodirao. Jer ako eksplodira, uništi nam se sve. Cijela misija. Evo ovdje vidite. Putić ga propasti. Evo, sam rekao, trebamo da im raznesemo bazu. Pa kako ovo bilo dobro. Moćno. I ljudi, raznijeli smo im bazu. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali i vidimo se do sljedećeg zadatka. Sljedećeg zadatku ćemo ići opet, ne, više nema T, već S. Ići ćemo na S, ajde policiju hapsite me. Hajde uzmi policiju. Ne može, nešte duće. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali, vidimo se vrlo skoro. Ćao!